koliko sat? 1 i 20. Ja u 2 moram dit. Zajebam se. Ovi... Kilava klapa, svi smo dobar, nešto kilavi. Pa zasmeo se pa malo, klapa, pa zato. A? Nije, svi smo nešto malo bolečivi, pa tako je. Mi radimo i kad smo bolesni. Daj mi tu kapicu. Da, sad je ovaj... Ovo kapicu. Sad smo stvarno... Što ja da radim? Ovo kapicu. Menjate kapice. Ovo. Da. Ovo nikad nisam vidio. Zato je, zato je naš podcast autentičan. Kako znaš koja je tvoja kapica? Zato što smo snimali... Jeste, ovo je bila, ovo matura je kod mene tamo. A sad matura kapica. A sad mi je grafa... sad mi je grafa preuzeo mesec. Zato što je ovo mikrofon koji smo koristili na našem news listavanju. Da, matura kapica je za naše najstarije sugrađane. I zato da vas podsjetimo da je u ponedljak izašla nova epizoda news listavanja našeg novog formata. Molim, imamo i gosta. Specijalno Danila gosta. Maševića. Znamo da ljudi vole goste kad nam dođe neki gost. Jesu, obožavaju. Mm. Budete li vređili Danila? Naći ćemo vas. I will find you. Ne, ne, ljudi očekuju da bude sve onako kako su navikli. Čim se malo nešto poremeti, ko je ovaj? Drago mi je da si to... Tipa došao Bajaga. Razumeš drago mi je da ko? Si je ovaj? To. Malo izbaciš ljude iz neke rutine i onda nije im baš dobro. Vole ljudi dobro. Strukturu, ja vam lepo kažem. Da. Vole neki red, previše si rad, ih navikla na strukturu. Da se zna neki red. S tim u vezi, subscribeujte se na naš kanal. Podržite nas na Patreonu i YouTube-u, zato što nam to mnogo znači. Šerujte videe. I ovako, kada nemamo možda prijatelja podcasta, bilo bi lepo da imamo više vas prijatelja koji nas podržavaju i omogućavaju da radimo svaki nedelje. Mi na Patreonu imamo sad još jednu novinu. To vam nisam rekao. Chat sa našim patronđijama. Možemo da chatujemo, još mi samo to fali u životu. Ja sam već krenuo da chatujem. Pošto ja sam early adopter, odmah sam video tamo, kaže ima opcija za chat. Četuj. Šta je ovo? Odmah njih 700, razumeš? E, ćao, njuz, ovo, tako da sam chatovao malo. Da, da. Da. Rekao sam da vi ne znate za to i da sam ja u pitanju. Da. E, javite se Viktoru, ako ste patronđija, javite se Viktoru na ovaj tamošnji Patreon chat, napišite mu poruku chatuj, chatuj me, chatuj Viktore. Ja, da, ok, samo malo da prođe vremena posle ovoga. Strašno neprijatno. Ja cenim kad ljudi, znaš, ono, put your money where your mouth is, i onda ozbiljnije shvatam tamo te poruke od ljudi koji nam na Patreonu nešto šalju. A tako ti deliš da... ljude na ove koji nas plaćaju i ove koji ne plaćaju, ti koji ne, su vredniji, a? Pa naravno i ja. Znači, mene moraš više da ceniš jer i ja plaćam. Ja sam da, ti si YouTube GM. Znači, cenimo sve sem grafe. Čekaj, a s nama YouTube GM nema četa, a? Vi imate, ja da vi imate poseban feature, a to je da imate naše glavuđe kao emoji-e. Ja mislim da je to isto. Možeš da pošalješ moju glavu nekom. Jedva čekam to da uradim, to mi je najzanimljivije. I eto, tako smo opet došli do toga da imamo jedan neverovatno dug uvod. Nije dug uvod, mislim. Ali samo sam teo da skrenem pažnju ljudima da, na Patreon. Da nas, ti si trenutno znači. Malo bolesna i tebi vreme protiče sad drugačije. Jeste, verujte nam, okupili smo se danas u ovom broju, ali nam nije sve jedno. Svi smo zaribali. Sem Dražića koji uopšte nije ni u zemlji. Da, on je super zdrav, putuje čovjek. Ma ne, zaribao i on, ali ipak otišao na putovanje, a mi smo zaribali i moramo da i radimo. I nismo otišli na putovanje. I Vlada je zaribao. I svi su zaribali, da. Jako nam je loše, evo vidite, imamo ovde vitamine. Jeste, evo. Malo ćemo sad da kukamo, ali... show must go on. Shore must go on. Shore must go on. Shore must go on. Shore must go on, da. Da, tako da ovaj... Idemo dalje. Idemo pak, odmah. Pak idemo na, kolegiju. Odmah na kolegiju. Da, nema to. Prijatelja. Da, nema prijatelja. Ja nisam navikao na ovo. Ja kad dođem, odmah 26 minuta priče o prijatelju. Ja mislim da baš zbog tebe nemamo prijatelja. Zato što si cancelovao si nam podcast. Treba će vremena da se vrate prijatelji. A ja mogu da ćutim, to je naj... Nemoj, molim te. Nemoj da ćutiš. A to je, nemoj da ja inače ćutim, a... Ajde, samo ispade, ja se izvinjavam. Pa rekla je da je bolestna. Ali ja sam isto zakačila neki virus. A možda mi je ima... Mada, sumnjam da mi je pao imunitet zbog vikenda loših akcija koje sam imala, tako da mislim da je i to uticalo na to da se u nedelju probudim apsolutno skrhana. Tebi je da. Pao imunitet od lošeg dejta. Lošeg dejta, da, to tako je najgore. Da, žene, vodite računa, haraju virusi, ali haraju i jako loši tipovi po gradu, tako da... Pa oni su virusi u stvari. Pa jest, oni to su je virusi ovog društva. Ima neka pesma, nešto. Ti si taj virus, nešto. Nema, ali možemo ima da političari virusi od discipline kiča. Ja te molim kiču. Da je napišeš. Dobro. Ja sam sigurna da graf onda možda ponudi nekim zvezdama pa da svi zajedno. Otim. Ja već melodiju smišljam dok ti pričaš, već mi u glavi ti si virus. Ulazimo u trending sigurno.
E, dobro, kolegijum, znači možemo da počnemo ovaj, jednom dobrom i jednom lošom vešću. Ajde, molim te da počnemo dobrom, da možemo dignemo ili savetu iz ovog mrtvila. Pazi sad ovo, još nam nisu uveli sankcije, ali loša vest je da će možda da nam uvedu. Pa da, ja mislim da imamo ipak razloga da se sekiramo, tako da nije dobra vest. Zvuči poznato, nije. Sankcije. Mislim jest. Da moja mala briga može potencijalno da počne velika loš date će ti uskoro biti najmanji problem. Jeste ti nekad bila pod sankcijama? E, koje si godište? Još jedna dobra vest je što smo već bili pod sankcijama, tako ona da smo nije. Malo i navikli. E tako da. Ma ona se ne seća, to ništa. Ne seća se. Nije bilo, nije bilo. Ti si bila svesna, bre, šta se ne sećaš? Pa bila sam. Ti si tad imala ono. Sad ćemo testiramo koje boje rumunski benzina, koje boje mađarski. Ja to ne bih mogla svakako da znam jer moji ne voze. To je dobar test. Provera, opšte ovaj znanje kako se kaže. Sve da, opšte znanje. Opšte kultura. Znači, opet se desilo da je ova išla da priča da agituje za nas. Jeste, ali da samo vratio malo nazad Radojičić, koji je zakuvao sve ovo, još uvek ne znamo pouzdano da li uz podršku Beograda ili ne, je pušten iz pritvora od prošlog podcasta. Mm-hmm. Tako da ne znamo gde je. Ne znam se gde je i sad ovo foru, zabranili su mu da ide na Kosovo. E da, to sam čula i jako je zabavno što jedan analitičar rekao to kao čuo sam zabranu da neki navijač ne može da uđe na stadion, ali nisam čuo da neki navijač ne može da uđe u određeni deo zemlje. Jer to je kao, možeš da budeš u Beogradu, ali ne možeš da ideš u Novi Sad. Mi time praktično priznajemo da, ok, kao, jeste Kosovo deo Srbije, ali nije baš toliko ali, za Srbije. Ali znaš šta, da, to, ali ti imaš onu foru da ako si hapšen i moraš da budeš dostupan, jel, organima, policiji, kome god, ima ono da mogu da ti kažu, ne smeš da napuštaš Beograd, na primjer. To je kao mera. Mm-hmm. E, ali oni su ovde dodatno naglasili, znači ne smeš da napuštaš Beograd, ali naročito ne smeš da ideš na Kosovo. Mm-hmm. Ali dečaka, ja nisam skontala za Beograd, ja sam mislila da on može da bude tu po majici Srbici, da tu je sigurica, ali na Kosovo da kroči ne smije. Kao mera prilaska kada se ono, nekom... E pa da, to je u stvari zabrana prilaska daje, Kosovo. Da. Znači ne smije previše blizu da bude. Maltretirao si Kosovo, brate... Dobro, nema prilaska. Zanimljiv pogled na Kosovo smo trenutno pružili. Nikad do sad nisam čula da neko predstavio Kosovo kao neku izmučenu ribu koju je neki lik maltretirao baš dugo i onda je samo na trutku dobio zabranu prilaska. Pa da. Dobro, znaš šta, čovjek je otišao dole s arsenalom naoružanja, mislim. Jeste. Da, to je Kosovo, možda Metohiji sme da prilazi. Ne znam kako su tamo definisali. Pošto obično zaboravimo na Metohiju kad pominjamo Kosovo. To ja je nikad. Malo da, a zove se Kosovo i Metohija. Ja to skraćeno zovem Kosmet. Kim. Ti si kao ovi novo... Jesi tim Kim ili tim Kosmet? Pa ne znam, retko kad kažem Kosmet, moram da kažem. I da, Kim. To je nekako arhaično. Pa, ali... Kosovo, mislim, svi znamo na što se misli. Zato što kažeš Metohija, Albanci nikad ne kažu Metohija. Zato što oni ne znaju šta to znači, za razliku od nas koji znamo svi šta znači Metohija. Nekoliko sekundi tišine. Okay. Tela sam samo ja da prvo kažem Metohija pa Kosovo. Metohija i Kosovo, tako govorim. Tela sam samo da nas vratim na temu, ako nije pravo. Dobro. Znači, ja mislim da nekako su ovi nas na zapadu provalili. Misliš, a? Nekako mi se čini da svi ovi intervjue što je Vučić davao i to sa kove američke medije za koje sada neće da CIA američke medije, dao je za CNN koliko sam videla i tako dalje. I sve to što on priča, sad kad malo uporedimo, ti si baš imao na Facebooku, znači prvo kaže Milan Radojičić, ja nešto ne samo patriota. Da, 2018. čovek nije znao Radojičića. Mm. Bukvalno imao tu izjavu, ne znam ko je Radojičić, nikad ga nisam vidio u životu. A evo, 2023. Da, leta gospodnjeg, kaže ne samo da ga zna, nego da je on moj saradnik. On je bliski saradnik. 5 godina je prošlo. Jeste, bliski saradnik, ne mogu da ga izručim. A ima između, mislim, kod Marića da reku poznajem ga, nije tu još bilo saradnik. A malo pikamo fudbal, ono. Baš onog friend koji ti ono brzo postane, onako baš... Zašto je Radojičić takav lik? On nekako je prisan. A, nekako ne možeš kako da ga... Kako se zove ovaj voditelj na RTS? Goriša? Goriša, da, tako se zove. Pa Borislav,
Goriša ćemo ga zvati. Kod Goriša isto rekao kao da on zna za Milana Radovića, kao zna Milana Radovićića, a u fazonu je on je veliki patriota. I opet nije pomenuo da je njegov saradnik, nego samo kao... Sad je rekao da, ovo je bilo za isto strani mediji neki, jako gde je rekao kao da je to njegov saradnik bliski, da on ne može da ga izruči Kosovo. Zato što je i ne može da ga izruči Kosovo. Sledeće će biti, zato što je Kosovo jel deo Srbije. Da, sledeće će biti, uvalio mi se na gajbu, ne mogu da ga iz gajbe izbacim, jer tako ide brzo to prijateljstvo, ne možeš da pohvataš više, samo što se ne pobratim. Pa dobro, ali znaš šta? Kum postane, znaš da on ima... On ima kumove, 70, da. Znači, pa to je jedino, jedino, znaš šta, može tu da napravi ono kao neki, kako bih rekao, twist pa da okumi Radojičića, a da mi umeđu vremenu donesemo zakon da predsjednik koji kumovi ne mogu da se izručuju drugim zemljama ili što. I MUP-u lokalnom. Kada da. Mi smo u stvari sad kidnapovali Milana Radojičića, ne damo mu da ide na Kosovo, da se vrati kući. Znači, ne znam da držimo ga ovdje. To je za njegovo dobro. A čak i Kurti je na njegovoj strani, onda čim ga želi kod njega, mislim, tamo. Da, a ovaj, da, jeste, baš je na njegovoj strani. Ne može se vratiti u onu kuću svoju. Mislim da to više nije njegova kuća, tako kažem. Kidnapovali su mu i kuću. Zato što je napravio veliku grešku, nije uknjižio. Da, mi smo... Nije prijavio. Da, mi smo kidnapovali Radojičića, a Kosovo je kidnapovalo kuću. U stvari, izvini, uknjižio je 30 kvadrata. Ali ovih ostalih 970 nije. A ne, to ti je u osnovi, onda... To je, tu je greška, još jedna greška Radojičića, što za bliskog saradnika nije odobro Šapića. Da je odobro Šapića, to bi bilo legalizovano u IH, znaš kad... Možda je on i video šta je Šapić radio, ali nije doslovce pratio te korake koje Šapić ima. A bilo bi mu lakše, izvini, jer Šapić imao komšije ili komšiju, ono koji se bunio. Znate, jednog, čak su mu dolazili da su ga možda privodili ili šta je bilo, a ovaj bukvalno je okružen šumom i jezerom. Nemaš nikuda da pobunila se šuma. Pobuni. Da, njemu prvi komšija Kurti koji sedi u Prištini. Da, nemaš ništa. Ali čekajte, km. Samo da se izvini, da se vratimo na sankcije. Znači, neko to sve druka, neko prevodi i govori ovima, evo šta ti rekao. Znaš, kao na srpskom, prevede na engleski, rekao vam je ovo što je rekla Kristina, boli me ruka da vam potpišem. Da, i onda ga je ona i pitala. Pa verovatno je sad neko odruko i Vučića kad je bio kod Marića odmah posle ovog intervjua CNN-u, jer on je tu pričao potpuno drugačiju priču od one na CNN-u i verovatno ga je sad neko odruko i ovi iz Evrope, ok, drugari, mi vama spremamo neki paket mera. Paketić, ja volim Paketić. Da. Ali gleda Amanpurka sve, čim ona zna. Gledaju. Porice, Žilim i Ruka. Ovo je saopštilo Viola von Kramon. Možda su preveli šatrovački. Vučić jako voli nju. Žilim i Ruka, to je ono valjda što je hteo da kaže. Možda nije direktno rekao to, ne, boli me. Ne, rekao je, bukvalno je rekao to, dok je to govorio, ovako je radio, A ljudi, a vi mislite da je možda ključ u tome da mi nekako zamolimo ove novinare sa televizija iz sveta, da češće kao intervjuša Vučića. Pa čekaj, dobit ćemo sankcije, si normalno. E, ali to sam isto htjela da kažem, ali možda da oni shvate da smo i mi kidnapovani. A, nek vide oni malo kako je nama. Znači, Vučić je i nas kidnapovao. Malo pre kad si rekao kao Milan Radojičić je kao kidnapovan. Ja mislim, ja se nekako više osjećam kao da smo mi kao narod kidnapovani i sada smo u rukama ovog ludaka i ja bi baš da oni znaju da mi ne mislimo to što on misli. Aha, oni to ne znaju, treba da napiše help na planu kad god neko prođe iz Evropske unije, ovi turisti u Beogradu misle ako help. Jeste. Ili ona ima neki... Newsnet baci help. Baci help. SOS. Jer, kako bih rekla, vidite da je u par razgovora čovek priznao neke bitne stvari koje nikad ne bi priznao ovde, jer prvo nema ko da ga pita od ovih što ga pitaju, a ovi koji bi ga pitali ne mogu da dobiju priliku. Znaš šta, dobra je teorija, ali ima jedna mala... ima jedan mali problem, a to je što je čovek takav kakav jeste i on bi za nekoliko, vjerovatno meseci, već posle tih intervjua stranih, počeo i na njih da se breca. Počeo... Ne bi mogao da se uzdrži to, da. Može da se folira neko vreme, znaš, jedva ali ne može sve vreme. Jedva se suzdržao kod Kristijane Amanpur, što bi rekao Marić. Ja bih rekao Kristine. Kristine, da. Šta kako je rekao? Kristina. Kristine, ali ste čuli tu pasivnu agresiju kada ga je pitala to za trnjenje ruke? Da. Pa to ti kažem. Znači, suzdržao se, rekao je, hvala vam na toj objektivnosti i na toj nepristrasnosti. Tako, jako ste nepristrasni. Niste maliciozni. Uopšte niste. Uopšte niste džiber. Da, neće on nikad postati u inostranstvu ono što je ovdje. Mislim, uvijek on... Misliš, neće postati predsjednik inostranstva? Ne, nego uvijek je tamo mali miš, a ovdje je ono lav, mislim. Ali daj mu samo nekoliko meseci. Ma
nije, znaš šta, on je, da, on je svestan ko je jači od njega, a pošto je on ono autokratski tip ličnosti, on prosto se tako ponaša, tlači, slabije od sebe, a jako je ponizan prema jačim od sebe. To je baš onako školski primjer takve ličnosti. News podcast o psihologiji. Dalje je tu, nikomu ništa nema. Ovo je, da, politička da. Teorija. Nego, teo sam, izvini, graf, reci. Teo sam da kažem da smo otišli jedan korak dalje, odnosno se vratimo nazad, zato što je Ana Brnabić pre ovoga što je rekla Viola. Izjavila kako je Vučić spasao Srbiju od sankcija, da. Mislio, da, da Vučić je inače bio na nekom događaju u Španiji. To je isto, neki summit, isto neki summit evropskih lidera i ovaj, to je bilo u Grenadi, mislim. Da. I on je, naravno, odmah su krenuli ovde priču kako se on susreo sa ne znam koliko ljudi, on je onda saopštio da se susreo sa 34 njih. Mi smo opet videli neku sliku gde stoji sam negde, izopšten od svih. Čak ne stoji sam, znači on je u masi ljudi, međutim neko ne priča s njim. Da, svi su okrenuti negdje. Svako ima nekog svog ono drugara s kojim priča, a on jedini gleda u telefon. Opet smo se izmirali. Pa zato nam nisu ni dali sankcije, nisu mogli da ga nađu tamo, nestoje negdje. Ili sam, niko nije hteo da priča s njim. Pa nije teo, nisu mogli da mu uruče. Pa da. Da. Kao pa, onaj papir za razvod. Pa da, da. Moraju da te nađu kao. Delik, kao jednog u čošku sam. Ne, nema ga. You've been served. A to što kažeš, bulji u telefon, jest. To je sad, njemu je sad bolje, jer zamisli ranije kad nisu postali telefoni i sad recimo pre 10-15 godina. To bi baš bila tužna slika. A ne, nego ti, znaš, kada ti, uobično svima se desilo da su negde na nekoj žurci ili događaj sami, i kad god si sam, znaš, blam ti da kao u fazonu izlaziš telefon i malo gledaš nešto, vrtiš, ne vidiš, ne gledaš da. Nešto. Pa ono, ako bi uzeo eventualno pivo neko pa da bulji u etiketu. Pa da, uvijek nešto kao uradiš, znaš, a da, sad on kao, to ne, može da... Da, ja vremena da ćaskam s vama, pratim situaciju da, u svijetu. Da, sad može da bulji u telefona, ranije ušto bi gledao, znaš, pre telefona, ne može ja da svi zvučiš. Ja mislim da mi baš trpimo posljedice toga što je on pre bio tako sam na žurkama i nije imao telefon da swipeuje. Aha, da je ovo sve sad se vraća na to. Kako ne? A teo sam da vas pitam, vas dvoje, znači ti, dobro, u stvari tebe ne mogu da pitam, pošto stvarno nisi bila svesna za vreme sankcija, ništa se ne sjećaš, ali Graf je bio u najboljim godinama, on je tad bio mlad. Okay. Koliko si imao, 30 godina tad, kad su bile sankcije, 93. Manje, 20. Najlepše godine za sankcije. Jo, brate, 45. Nisam imao devojku tad godinama. Tebe potrefilo u najboljim godinama baš. Bukvalno, ja sam... Čekaj, ono, zbog sankcija nisi imao devojku? Pa to je sad izgovor moja, recimo da je... Aha, presušilo? Da, sve je presušilo. Pa šta si... Pa tad je bila nestašica mleka, hleba i devojaka. Ja sam, da, ja sam tad zezo Ćaleta i onda danas to pominje kao, kad hoće onako cinično da kaže kako smo ga burazir ja pominjali, tad smo jeli tri boje belo, jer imaš onaj film francuski, trilogiju belo, plavo i crveno, onda smo jeli beli hleb, sirka. Mazali smo neku pavlaku i plavo, treće... plavo mleko. Ne, ne, nešto je bilo belo, treće smo su dali pavlaka ili kiselo mleko, tako nešto, uglavnom jeftino nešto je bilo. Možda margarin, eto tako nešto. Kao tako zvani i srpski trikolore. Po tome sam zapamtio sankcije. A je li to kao dobra stvar ili loša stvar? Kako se živjelo? Pa znaš kako, opet i dobra i loša. Znači, jer loša ja, moram je... ti kažem, ja sam isto bio svestan, nisam bio ono kao fetus kao ti, nego sam bio kao u fazonu, mali sam, ne mogu ja to da skontam baš. Ne, dobro, ja sam a bio, ti si veći, bio već, ali kažem ti, loša stvar je što sam jeo tri boje belo i cijela Srbija, možda nisu imali ni za tri, nego jednu boju belo, recimo samo hleb, a dobra stvar je, sad zvučat ću malo bumerski, kao ojačali smo. Ma da, i šta? U smislu, šta te... Ma jeste, očeličio si se. Traume su nas ojačale. E, sam ti rekao. Sad ovo kad čujem sankcije, maj, vete, slobodno, bre, opušteno, mislim, navikao sam i gorivo sipa iz flaša, stane mi auto, pa idem peške do pumpe, uvek nosim, ja mislim da čak bilo 1,5 litar, tad još uvek nije bilo 2 litarki, čini mi se, Coca-Colinih. Čini mi se, nego one manje i onda moraš dve, recimo. Jesi ti švercovo isto ili? Nisam, da ja mogu je švercovo. A dobro, ti si pošten previš. Sin građanskog inženjera i profesorke nemačka. De, bre, čovječ. Da, ti si... Dobro, znači, treba da se priprema... Da, sisica. Treba da se polako priprema. I šta će podrazumevati te sankcije? Ne znamo. Kako će one uticati na nas? Viola nije htela da nam otkrije. Samo putovanje da mi ne uzmu u Grču. Viola, pa nećeš moći, bre, vize. To će prvo. Vize? Misliš da ćemo morati vize da imamo? Ma jok, ne, može, putu, može sve što pa, hoćeš radi. Moraju da te udare nečim što te boli. Naprimjer. Ali vize. Što nas, brate, pa rekla sam Viola, brate, nismo mi krivi, znači molim vas Vučiću neke sankcije, oni, a ne nama. Oni ne znaju drugačije, oni ne znaju ništa šta da rade sad, znaš, i to je jedino kao,
pa znaš šta, mi njima da lupimo sankciju u nadi da će oni svrgnuti diktatora tako ojačani, što kaže grafa, kad ih ojačamo sankcijama. Pa evo, mislim, svrgnuli smo ih 99. druge. Ja ne znam, nisam siguran da je to bilo, koliko je bilo kao svrgnuće zbog toga što smo bili napaćeni, a koliko zbog toga što tadašnji diktator u očima mnogih nije uspeo ono što je obećao, to je da napravi veliku Srbiju. Mm-hmm. Lepo. A možda i zbog toga, da. Da, tako da baš smo bili smoreni. Ljudi su, dosta ljudi je bilo ljuto, ne kao ono joj, umreću, ne znam, da, ja nego. A sad, a sad ima taj problem paradoksalni da su ljudi ljuti na zapad, odnosno iako nam uvedu sankcije, gomila, jeste primetili, opet preovejava taj stav da okej, okay, Vučić, ali opet nas mrze. Mislim, ajde opet u nekom našem bablu ne, ali čim malo skrenem na Facebook komentare. Ma nije, ajde, bukvalno da ne idemo u tom pravcu, ljudi su odlepili potpuno ove zemlje. Da, plus, znači, to. Potpuno su se ekstremizovali u svakom smislu, tako da to je baš ono. Čak i ovaj sukob najnoviji, sad ne znam da ga ne pominjemo, ali isto ja je ekstremizam. Ono, to je jedna od stvari koje vidim da Vučićeva mašinerija radi kao sat, razumeš? Ono, isprani su mozgovi toliko da kao su ljudi sad u fazonu. Opet nas svi mrze, opet svi nas mrze, ono, navijaju uvek za za pogrešnu stranu, da, u svakom sukobu, ono, sve ono najgore. A znaš zašto je to? Zato što nas jačaju. Što te ne ubije, to te ubije. Ovo je teorija. Mm. Onda ništa, hvala zapade. Mm. Da, i meni isto taj narativ koji se sve vreme gura, a to je da je Milan Radojičić jedan heroj. On je patriota i on je heroj. I zapravo on nije lik koji nas je uvalio u sranje zajedno, navodno, sa ovom ekipom i zbog njih nećemo moći da ne zaputujemo i šta već sve radimo, nego je on kao jedan patriota, on je heroj, on je jedan hrabar ratnik ove nacije koji će sada da nas oslobodi zlog Kurtija. Mislim, Da, njemu sankcije definitivno odgovaraju u tom smislu. Ako se to desi plus taj narativ što kažeš, bit će naš. Ići će na tu varijantu, zli zapadnom uve sankcije. Njemu to savršeno dođe, savršeno. Tako da mislim da je ova igra Radojičić, znam, ne znam, jesmo, nismo, da ide ka tome da on opet marketinški, da nekako pravi atmosferu za sankcije, da bi im odgovarali. A sad Izraelci mu nisu tu, ljudi imaju tamo rat. Ovo je sada ozbiljan podcast, ja sam se pogubio. Ozbiljna je analiza evo, pala. Ja moram da pričam Hoćeš da te našalim. Da te našalim. Da te našalim. Evo odmah, Miša Vacić. Miša Vacić. Vidiš kako odmah se sve ozariš. Šta je sad uradio? Pa eto ljudi... Šta on misli o Radojičiću? On isto kaže, svi smo mi Milani. I sad ljudi, vi se lepo zapitajte kao, jel hoćete da budete na strani Miše Vacića ili ne? Mislim, stvarno, eto, na kraju dana to. Miša je blizu, Milana, svi on je mi Miša. Svi smo mi Miše Vacić. To je... Zamisli. Aj, frizure malo im podsjećam. Prošle nedelje se slikao sa Fantomkom i sa Kalašnjikovim. Sad je kao u fazonu... Zato je Miša Vacić. Pravda za Radojičića. Ali dalje nije otišao dole da ništa. Ne, zato pa je Radojičić, jer ne. Se slikao, izvini, sa Kalašnjikovim kao sa Kriven. Pa dobro, da, jeste to bilo kao mali igrokaz, kao u fazonu, pogodite ko sam ja, stavio Fantomku. Ali sam teo da kažem, jednu zanimljivu stvar smo primetili što se tiče toga odlaska na Kosovo. Dok smo pravili ovaj epizodu za Kesića, vidjeli smo da je Mitrović donio neke dronove u studiju, pa nam je to bilo zabavno. Međutim, preslušali smo ceo taj njegov intervju na Pinku što je dao, mislim intervju, ne mogu da nazovem to intervjuom, to je tok misli. Izlaganje. U jednom trenutku on kreće da zeza Sarapu, kao u fazonu, ti Sarapo nikad ne bi mogao da ideš da ratuješ na Kosovo, otprilike ti si sisica, nije rekao ti si. Tako mu je zavuko, da, da. Ti, možda ti zamisliš da ideš doli, Sarapo kao tuc muc, ne znam. Ja ne znam, možda. Da, ne znam šta treba da odgovori, da li treba kao mogu ili kao u fazonu, ne mogu, to je za ove heroje poput Milana, jel, to bi bio neki narativ, ali onda je slučajno neko pitao Željka ili on sam u tom toku on misli. On je sam u toku misli došao. Krenuo da odgovara sam sebi da li bi on otišao na Kosovo i prvo je rekao kao, prvo je rekao pa ne bi ni ja u fazonu, ja sam isto nisam ono tough guy. Ja sam isto sisica, a onda se malo zamislio, mada, možda bi i mogo, to je rekao. Možda bi i mogo, šta? To je bukvalno gledaš tok misli, možda bi i mogo. I onda kaže, a ne, u stvari ipak ne bi mogao, jer imam dosta stvari ovdje da radim i dosta stvari zakazano. Imam neke obaveze. Imam neke obaveze. Znači, to je izgovorio. Čekaj da vidim ovaj... Čak se malo i nasmeo. Znači, to kako je baš... Kako se oni sprdaju? Čekaj da vidim u ovom kalendaru da li imam neki slobodan termin za oslobađanje Kosova. Ali čekaj, to je baš, znaš, kao na Pinku udarni intervju, aj tako da ga nazovemo, pošto je donio drona na televiziju. Gleda dosta ljudi i on kao tu sam naglas, sam sa sobom premišlja
Ja ne bih mogao na Kosovo. U stvari možda i bi. Ali... U stvari ne, imam pa frizera. Pa na Pinku uvek pričaju ono izdajnici ovi, ne znam, oni. A da. A sad odjednom... Pa čekaj, ali... Ovo je dobro u stvari. Ja sad ću ti kažem zbog čega. Zato što ti ljudi koji gledaju Pinkove i Happy i tako dalje, gde nekako postoji ta ratno-huškačka retorika vrlo dugo, onda oni... U jednom trenutku čuju sad nekog lika koji je tu, jel te, simbol te televizije. Normalnog lika. Koji sad kaže, brate, ne mogu ja da idem da ratujem, da ginem, imam neki život, imam neke obaveze. Jeste, to je nekako. I onda sad neki prosječan čovek može, možda i onda kaže, pa čekaj, a što ja da idem da uzmem... A što ja da ginem? Što ja da idem da uzmem pušku u ruke, ja imam neki život i neke obaveze. Plus, očigledno postoje heroji, evo ga jedan dole probao nešto, neko oni to rade. Rekli su, on nije ni slikar, ni akademik, ni doktor kibernetike. On je čovek se bavi time. Jeste, on da. Je profesionalni. Znači, imamo ljude za to. Ne mogu ja da idem, ja imam zakazano. Tako, znači, svi ljudi u stvari koji imaju neki posao i neke druge profesije, jel te, zvanja, koje nisu heroji na Kosovu. Heroji, to je zanimanje. Heroji na Kosovu. Da. Onda nemoj da idu. Nemoj da ideš. Pa, da, malo je problem sa svim tim, ja ih zovem salonskim desničarima, koji, znaš, kao imaš ono tu celu jednu klapu, svi ti viđeni desničari, nikad se oni verovatno neće pojaviti na Kosovu, stvarno ako bude došlo do nekog pičvajza, daleko bilo, ali da se nešto dešava, oni nikad neće da se pojave tu, znaš, oni su ti ono, bukvalno sede u svojim ono, salonima. Salonima. Zašto salonima, ne? Salonski desničar sedi u salonu. U desničarskom salonu svom sedi, pije neki svoj desničarski čajić i huška. A beg je opadan. U desničarskom salonu. E ga zamišljaš kako sedi u nekoj kožnoj fotelji. Jeste. I imamo notu. Iza njega biblioteka. Čita neke desničarske sajtove i kao tu, znaš, huška ljude, kao onaj Ković što ima onu izjavu nedavno. Doći ćemo i do njih posle da kao, je, pogini za otadžbinu. Pa pogini ti, brate, ne vidim da si ti otišao da pogineš. Jel, taj njegov intervju, taj to, idi, pogini, šta fali? Da ne zaboravim, izvini, da Mitrovića još malo obradimo. Vratit ćemo se, samo sam teo da vas pitam, da li mislite da je taj Kovićev intervju, da li je, dok je to govorio, bio sarkastičan? Zato što mi zvuči kao, idi, pogini, ajde, idi kad si tako, ajde. Ne znam, ne bih. Možda su ovo sve neke subliminarne poruke od ljudi, od tih opskurnih ljudi koji će onda jednog dana kad ovo zlo prođe, a sigurno će proći, da kaže, sad ćete onog dana kad sam ja to rekao, ja sam u stvari to mislio. Ne, i kod njega je to, kao kod Željka, imalo neki tok, pa je eskaliralo u jednom momentu. Da, a onda se vratio unazad, malo je zakočio i rekao, po Bogu, šta se ovo dešava na Kosovu? Jel vidite vi ovo, ljudi? Čovjek je genije, mi smo glupi, nasjedamo na njegove fore. Da se utvrdi ko je odgovoran za ove ljude što su poginuli. To je rekao. Nije baš dosledan, ako se nije zezao, a vratno jeste. Vratimo se na Mitrovića. Ma za Mitrovića, zaboravili ste jednu stvar, čovjek je izumitelj. Jeste. On je naš Tesla. Pa to te kažem, sad zamisli Teslu da su slali u rad, on je tada imao 90 godina, 41. 2. 3. dok nije umrao, da su ga slali u rad. Pa mislim da Tesla je bio u fazonu, ali ima golubica dole. da ih gađamo. Da imam nešto za što ratuje. Zašto sam vredi poginuti. Da. Tako da ne možeš da šalješ izumitelja u rad, znaš, treba nam za oružje njegovo, recimo dron koji izbacuje rakete, raketice, onda hvata rukama. ja bih voleo da Željko ode na Kosovo, ali sa onim mlaznicama na rukama da leti onako na tome dole i da se negde skrlja u nekom... A skrlja bi se svakako? Pre granice, verovatno. To nam je možda i jača šansa nego neki ovako heroji, zato što ideš po onom principu Mad Men teori. Kaže, a ovi Srbi ako su ovoliko ludi da pošalju ovoga... Bolje da se ne zajebamo s njima. Teraš strah u kosti neprijatelju. Kada vide Iron Mana. Kada vide Mitrovića. A Sara bi štit. Kako letucka okolo. Kako leti na onome. Pa svako bi se usrao. Viktore. Ha? Slažem se. Ja moram da kažem, evo moja mala briga, ali ajde. Mislim, znate, ja ne znam kako delujemo mi kada kažemo, kada imamo to ovog Ironmana, Fatmana. Ko je Fatman? Pa Miša Vacić. Aha, izvini. Znaš, nekako, mislim da ne uterujemo strah u kosti, nego nekako smeh u stomak. To je Mad Men teorija, ja se malo držim toga. Kao, ovi su potpuni ludaci. Koga će sledećeg da pošalju? Pa, samo je problem, čini mi se, što recimo Zapad, ja mislim da oni nisu zaista svesni
kakvi su to ludaci i trebalo bi malo da dođu neki, na primjer, mediji, novinari da žive ovde malo nekoliko meseci, makar da oni stvarno vide dubinu našeg ludila ovde. I to je jako brzo oni smatili. I onda bi, onda bi otišli odavde i ispričali bi to svuda i mislim da bi onda to moglo da funkcioniše. A imam još jedno pitanje, jel mogu ti mediji isto da dođu i da ovako malo, znaš kao, da pokažu da ne mislimo svi isto, znaš? A ti bi, vidim kuda ovo ide, ti bi da nekima uvedu sankcije, a tebi da ne uvedu. Ja bih da uvedu Vučiću sankcije i ekipi, jer ja mislim da su oni direktno, navodno, učestvovali u tome dole. Ali kako, što mi, braće i sestre? On ne putuje, on čovjek, šta će njemu i da uvedu sankcije? Kako ti njega možeš bilo da kako pogodiš, da oštetiš, da ga pogodiš? Ništa, pa da ga nema, skinemo sa vlast. Ne idu u Hrvatsku, ne idu u Grčku. Kako? On ne jede ništa, da, ne pije. Možda kad bi mu uzao vina. Da mu konfiskujemo vina. Ključ od podruma u Jajincima da mu uzeš. Da, da. Onda bi pobesnao. Ili lignje, da sankcije na lignje. Onda bi pobesnao. I da više ne može da pije kocu. I da mu polupamo dekanter. I naočare. Izvušimo lopte. Dobro, eto, znači mi ćemo da se potrudimo s naše strane. Eto predloga za sankcije. Šta, mi da uvedemo Vučiću sankcije? Ma ne mi, nego prosto, što kaže Eli Saveta, nemoj brate Viola nas. Ima, znači, ove cilje koje treba da ciljate, a mi da živimo normalno. Samo nek pustite u Grčku da može da se ide, ostalo mene zanima. Bilo bi do jaja da ono kao svi možemo negde da putujemo i kao za nas ne važe sankcije, kao idemo, odmaramo, letujemo i sve to, a Vučić ne može da mrdne nigde iz zemlje. Mogo bi to bilo slatko. On, pa da, on inače samo putuje kad mora, ne voli pa on. Pa dobro, ali ne može ni to. Znaš ti to kad mora, koliko on putuje? Da. On non-stop negde putuje. A kao moram, pa ja izvinite drugari, moram baš da odem na izvinite, koncert. Moram u Dubaj. Izvinite, moram u Španiju. Šta bi vas pogodilo, ono kao, zamisli, zatvori se IKEA, Lidl, Starbucks. U Starbucks nikada u životu nisam ušao. Pa dobro, izvini, IKEA, sad. Lidl, ajde, vratimo IKEA, se. IKEA, da. Da. Pogodila bi te IKEA? Ali više bi me pogodilo da ne mogu da putujem. Imaš kupujem prodajem? Mene bi to pogodilo na nivou, vidi, opet smo neki divljaci tu, kao ne zaslužujemo čak ni IKEA. Ne bi bio ljut, nego razočaran. Pa da, mislim. Mene više smara sledeća stvar. Snašao bih se bez IKEA. Sad ću da vam kažem. Znači, ja imam 32 godine. Ova cijela ekipa i to, znači minus 12. To je ostaje 20. Od 20 oduzmi još 9, 10, dok nije bilo 5. oktobar i tako to. Da. Znači, ja imam za 32 godine, da kažeš, 10 godina nekog pokušaja normalizacije života u zemlju u kojoj živim. I ja stvarno bih volela da ne živim još 10 godina pod nekim sad sankcijama. Mislim, ja sam u cvetu mladosti, a i vi ste. Znaš, evo odmah da ti kažem, ti imaš 32 godine, ajde računamo da ćeš da živiš još jedno 50, na primjer. Daje 60. Ajde, 60. Ne očekuj boljitak za tvog života. Dao je 60 godina. Ne mogu da se nosim znači, sad s time. Najbolje što možeš da uradiš je da napraviš neku, kad budeš imala neki normalan dejt, da napraviš neku sitnu decu lepu posle tog dejta i da tvoja deca možda dožive neki lep život, a i to je pitanje... Sa naglaskom na možda. Da možda, da se nadamo, i da će neke generacije nove da stasaju i da će drugačije možda da razmišljaju. Čekajte, ljudi, ali ja ne očekujem za našeg života da će nešto da se... Ama ne dolazi u obzir, ja ne potpisujem to. Ne pristajem na to. Čak i ako nam produže živote, sad što pričaju naučnici da ćemo živjeti 130 godina, mene to brine malo. Dakle, bolje da ja umrem brzo nego 130 godina sa Vučićem. Pa dobro, ali ne moraš ljudi, ti da prihvatiš moramo, da budeš besmrtan. Moramo da se ozbiljimo, molim vas, ako ne zbog vas, onda bakar zbog mene, ali i zbog vas. I naše dece, ja bi da imam počni dece. Počni da se navikavaš. Znači, molim vas da rešimo ta sranja i da počnemo da živimo malo normalno. Počni, znači, gledaj. Beli hleb lagano, pa nešto, neka pavlakica ili nešto. I to ti mi smo imali masti alevu papriku, by the way, kakva pavlaka. To je delikates, što bi rekao Toma Mona. Luksuz. Luksuz mast. Pa da, nešto jeftinije mora, u smislu nešto baš onako... Kanta, brate, od 50 kila masti i ono svinske mažeš svaki dan. Aleva paprika košta. Kažu ljudi da je to zdravo. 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 Okay. I idemo na sledeću temu. Dobro, nadam se da smo vas malo raspoložili ovom temom. Optimizam vrca iz nas. Pa dobro, znaš kako, mi nekako se trudimo da održimo duh na nivou, u smislu kao kada dođe naše vreme, kada prođe njihovo, da onda tek se pokažemo u svom punom kapacitetu.
Kao, nije, pa mi, da, mi kao ljudi. Ne, ovaj, samo da ne razumiju ljudi pogrešno, mi jesmo optimisti onako u duši svi, zato što ti da... Ti posebno. Ja da nisam, ja bih otišao iz ove zemlje odavno, ali ja sam ovde zato što volim ovde da budem i svi su mi ljudi tu i sve to, kao nisam napustio Srbiju da odem da živim negde drugde. Tako da imamo mi optimizam, nadamo se da će da bude bolje, ali opet treba da budeš i malo realan. Ma neću da budem realna, hoću da budem luda kao noga i da ode sve u pičku materinu, znači, lažne, izvinite. Lažne, ovde je zato što otplaćuje stan, pa zato je ovde. Pa ne bre, idemo dalje. Viktor, ne idemo dalje, Viktor, nisi dalje. Pitao sebe, evo ja tebe da pitam šta bi tebe najviše pogodilo, pitao si njih dvoje, za mene se zna, već sam. E, jeste, stvarno. Parking. Tebe bi sankcije na parking, to već postoji 10 godina u Beogradu. Ali to se zove parking servis. Ne, nego kad kažeš šta bi tebe pogodilo, ja odmah kažem parking. Ne parking, nego benzin, ne bi mogao da vozi. E, to, bila da. Bi nestašica benzina i automatski pravi. Grafa parkira. To ti je to. Ali barem ima parking i onda sam miran. To bi ga pogodilo i pogodilo bi ga ovo, da ne smije da izađe iz zemlje u Grčku. U Grčku. Da. Da. A tebe? Pa evo, razmišljam i ja, ne znam šta bi me pogodilo. Zajebano je sad što imam malo dete. Dete, da. Malo dete. Pa svašta, hrana, svašta ti treba. Je ta hrana domaća, mogu, ta hrana, kašice, to može da se ovde nabavlja? Ja imam roditelje na selu. Tako da oni tamo mogu da kolju, mogu da, znaš... Hoće tvoji roditelji... Možu mleku prahu. Jel mogu tvoji roditelji da prime i nas ako bude sranje? Može, to je, ima još soba tamo. Ja sam sa Žozom. A ti imaš isto roditelje na selu. Dobro, ono tvoje nije selo, ono je... Sram te bilo! Šta, za Kragujevac? Tvoji roditelji, bukvalno, građanska porodica. Selo za ono Kragujevac. Mi do duše patimo što nemamo nikoga na selu, ali seljačino. Pokolno živimo ceo život u gradu. Svi kod njega možemo i... Zezam se, šalim se. Ma šta se zezaš? Hteo sam da kažem, da, vi baš ono kao niste razmišljali o tome. Vi biste mogli tamo lepo, baš ste blizu nekog sela. Morate da imate selo. Nemamo, ti isto, Šone. Ja imam selo. Imaš selo? Ja imam selo, brate, tamo kad bismo otišli, niko živ nas ne bi našao, ono, prošao bi rat, mi ne bismo znali. Ali imaš šta da se kolje i tako to. O, ima, brate, ono, vi... Možda treba da postanemo, to je idealna prilika onda da postanemo vegan society. Ne možeš, ne možeš dugo tako da izdržiš kao vegan. Stoka je jeftinija, gajiš ih i kolješ, što kažeš. Kad je rat, nema mnogo vegana. Znaš, moraš da nekako živiš. Svi su vegani kad je rat. Pa, svi su, ali u isto vrijeme, znaš, kao kad god ima mesa, ti pojedeš. Daj meso. Bre, pacove, daj meso. Znači, mora pa prestani, bre, molim te. Idemo. Grafo, ti imaš selo? Pa, polu selo, znaš, sad opet pripravo. Nemoj, molim te, polu ništa, nemoj, molim te, polu ništa. Krećemo isto. Ne. Tamo negde jelica, nešto. Prestani. Krećemo, ali zapostavljeno selo. Imam Čaletovo, ali pošto on tamo ne ide već dugo, tako to je sad zapostavljeno. Da, ali neki. Mogu da ga, ono... Aktiviraš. Za, ne daj Bože, možemo da odemo tamo, da. Dobro, da koljem. Dobro, prelazimo na... Komšije. Prelazimo na sledeću temu koja će nas iznervirati. Zombi. Što? A to je zato što nekako sudski sistem u Srbiji funkcioniše, ali... Ali na pogrešan način. Na pogrešnu stranu, jebi ga. Znači, ne znam da li nas neko sluša ili gleda ko radi tamo negde, ali... Da, radite, ali ne ko ove... Ko radi negde u sudskom sistemu. Ne ove ljude, nego ove druge ljude. Znači, tipa šta, to... Šta, moraš mi... da kažeš u čemu se radi? Evo, Milan Radojičić, ne da se privede i onda pusti, nego se privede i zadrži. Ali... Aida Ćorović, što je gađala jajima Murala Ratka Mladića, možda da se privede, ako je to, ja nisam advokatica, ali ako treba, a i onda da se pusti, a ne da plaća kaznu 100.000. Ali dobro, Radojičić, uložili su ovi stužila što žalbu na to i ovaj, možda ga oni vrate u zatvor. Zar vam nije zanimljivo da nije čovjek mogao da izdrži ni 48 sati u pritvoru? E, to je gore nego Vučićević. Zar ne? Da. Da. Baš ovaj, možda je klaustrofobičan. Da, navikuj na onu kućetinu njegovu, velike a sobe. A to da, kažeš, ja imam problema sa zatvorenim prostorom, da. I ono je, kao, okej, dobro, ide kuće. Nema bilijar i bazen ovde, dajte mi... Taj detalj mi je bio kao, kuć. Prvo mi je bilo kao 48 sati pritvor, to je baš kao jadno, ali bi nekako mogao i to i da progutam, da nije izašao posle 24, kao u fazonu, pa čekaj, što nije baš, barem ovo ispoštovo. Elma zajebavati. Pa dajte nam barem nešto, kao da imamo neki privid normalnosti. Duže traje 48 sati svadba, od kad su pozne. Jeste, dok to se je, znaš, kao, ajde kao malo se foliramo sad da imamo pravni sistem, ali ne mogu da se isfoliraju, bar da to koliko toliko deluje ubedljivo. Da, daj nam, dajte baš, nam malo nešto s čim možemo da radimo. Ovo baš je zajebancija. Pa daje nam, ali nam daje na pogrešnu stranu.
Da. Evo, znači, Aida osuđena. Evo i koliko su aktivisti na Ovčarsko-Kablojskoj klisuri isto su privedeni i držani ne znam nija koliko. To znači kao sistem radi, dobro. Ali radi na druge ljude. Aida je možda... baš je selektivno. Da. Možda je Aida osuđena zato što je bacala jaja na mural, jer znaš koliko su jaja sad, brate? A to je bilo pre inflacije. Pravda je spora, ali selektivno. A da je bacala... A da je bacala jaje, razmišlja nešto na beli zid, na, bez murala. Samo na zid neki. Da li bi onda isto bila kažnja, ali manje, jer kao ružiš, ne znam... To bi bilo čudno. ...fasadu, a ovako, da li je ušlo u, kako da kažem, u tu njenu osudu, to je presuda, da li je ušlo... Da, možda ga tretiraju kao umetničko delo. Ona je umetničko delo, kako on, je bi ona je kao bacila... ovi aktivisti što bacaju na slike. Farbe. E, to, Farbe. Onda je to ipak kao neki prestup već. A? Jer ali... on kao on delo onako, baš su ga fino iscrtali, ono sa sve senkama, ne, osjećili. Ne, meni ovo samo dokazuje da je država nacrtala mural. Mislim, to smo negde kao i znali, ono, kao vidiš da ovi što štite mural liče onako na državne službenike, ali, ali sad je zvanično. Sad je baš jasno. I lepo su ga nacrtali, mislim, šta mislim o njemu, to druga priča, ali konkretno, fizički... Gledaš dizajnerski. Dizajnerski gledano, znaš, nije Čiča Gliša sad kao ovako, imaš tamo malo dalje Putin. Zavisi je Čiča Gliša, piše Ratko Mladić, pa to bi bilo uvredljivo. Pa bi, ali sigurno, znaš, ali ja mislim da je 90% tih likova koji su u kapuljačama tako umelja crta. Čiča Gliša koji se smeši ili Čiča Gliša koji je ozbiljan? Ne, ozbiljan Čiča Gliša, drži ovako. Onda su našli jednoga, uvijek imaš mali broj umetnika i u svim društvima uvijek imaš 1-2% umetnika. To je tačna rečenica. Našli su jednog koji zna crta i onda i on jedničak mora da dolazi tamo stalno da ga popravlja, verovatno. I što ga više poprave, to ga više zasrao. Pa ne, ali mora da se pomuči. Pa dobro, jeste sve bio ružni i slažem se. Moguće ga nije on popravio, da su ga popravili ovi što crtaju Čiča Gliši. Mislim... Pa oni, da, kako ko zna da crtaju. Da, ja sam mislio da su imali neki šablon. Znaš, ono, isečeš makazama, onaj stencil i to. Pa ne, i onda ali dođeš samo... Ne, to je onda kao jednobojan. To je samo bi bilo kao black and white varijanta. Ovo ima baš gray scale. Ne, graf, ima prelaze. To je napredovalo sada, bre, ti ne znam. 256 boja. Kako smo tako brzo prešli, mislim... Preko Aide? Ne, dobro, neko, šalim se, od toga da je sad kao neko ono ratni zločinac i da treba da bude izučen i da mu se sudi za te zločine. Navodno. ne, pa on je osuđen. Kako? Čekaj, o kome pričamo? Osuđen je doživotno. Da, ali... Ratko je osuđen. Ne, ali hoću da kažem odnos... Da bi nas pasli. Ne, ali hoću da kažem odnos zemlje, koje je sada to odradilo sve, a sad odjednom on je opet nekako se uvodi, čuva se, ne sada, nego već kad je to bilo, čuva se i osuđuju se ljudi koji su naneli zlo moralu. Zato što je ova zemlja jako problematična. To je ovo što je Nenad pričao na početku, da idemo sve više u neku... Skoro pa da čak i nije zemlja. Čast. Mene nervira jedna stvar tu samo što kao oni se više ni ne kriju u svemu tome što rade, kao vrlo otvoreno maltretiraju ljude koji imaju nešto protiv tog murala ili protiv ovih drugih murala, pisali su prijave onda kad su ovi došli da prekreče one grafite. Jeste krokodilo, šta su radili ekipi za krokodilo? Više se ne kriju u tome, ali i dalje kao zvanično nema ništa kao da je to nekako zvanično. Ja bih volao, baj budite otvoreni, iskreni, skroz. Kažite, ovi grafiti i ovi murali, to je državna politika države Srbije i kao ko bude pipno jebaćemo u materiji. Kao, brate, okej, znamo na čemu smo. To je ventil za desničare, u fazonu malo da se kao tu izduvaju. Ali nije ventil za desničare. Ne, tako gleda Vučić, u smislu, ono, par navodni Vučić. Ma, to je sve, mislim, evo, ono, zatekli su neke one likove da crtaju jedan od ovih natpisa kad se vojska na Kosovo vrati u Aleksandar Vučić majicama. I da, kao, pitala ih je nešto devojka, ono kao, jel vi to radite za stranku i ne znam šta ih još pitala. I kao, znaš, to više se, ono, na terenu se ni ne krije. Ja bih volio samo to da, ono, kao stave u neki zakon ili kako god i da kažu, ovo je država Srbije, da kažemo u redu, sad znamo, to je to i... Gde mogu se nabaviti majice? Koje? Aleksandar Vučić majice. Pa, verovatno možda svratiš u neku SNS filijalu. Zato što ako nosiš majicu, možda radiš šta hoćeš. Možda radiš šta hoćeš, da. To je loš deal. Pa jest. E, ali ako nosiš majicu i gađaš jajima mural, šta je onda? Onda si baš zbunio. Pa to, da, to. Da. Ali ne mogu te kazne. E, pa to, znači... Ne mogu. Čik da kazne čoveka u AV majici. To je greška u Matrixu. U toj majici možda voziš sada trotinet.
I to je tema za našu relaks rubriku. Da, ilegalna vožnja trotineta, to će nam biti. Jeste, i protest vozača trotineta. Ti imaš potpuno suprotnu majicu, graf. Ja malo inače kasnim, koliko štunica, jedna tri nedelje. Nisam tad bio, pošto bih cancelovan. Ne, ti kasniš zato što si bio cancelovan. A to kažem, setio da odradim svoj deo ne posla, nego... E, zanimljivo, Peđa nas i je nas podržao isto, na Patreon. E, pa on je cijelo duše samo sa 2 evra, tako da ua. Pa dobro, da. Sad si ga odrukao. Čekaj, gde je vozio bicikl, da znam, sljedeći put, e. Gde je vozio bicikl sljedeći put, da ja tražim ti kružni tok. Alo, druže, samo 2 evra. Ja ne razumijem, su ga ovi likovi odžeparili. Šta si desilo, druže? Okej, ali dobro, da... Naš pravosudni sistem selektivno funkcioniše, smo utvrdili, ali ponekad zakači i nekoga. Čorava koka ubode nešto. Ubode po nešto, da. Ajde da tako kažemo. Kad ih se baš puno ne tiče. Jeste, i sad je aktuelna ta priča o egzotičnim životinjama kod nas. Ali, da, upravo si, ne tiče ih se, nije nekako, nije iz džepa, nije u džep, ali je bio i veliki pritisak javnosti, ja mislim. Da, kačili su ljudi jeste, fotografije, da. Ti koji drže laviće, tigriće. Niko se ne javi da kaže ovo je strava. Obično, jest. Baš je bilo dosta negativnih komentara. Dosta su ljudi jednoglasni znači, oko toga. Šta se desilo? Desilo se da, ispratili su verovatno ljudi priču, ali da kažemo za one koji nisu, da je nađen lavić u Vojvodini u prilično lošem stanju. Slavica, mislim, negde, da je ženka. Da. Negde pored nekog puta, da, i zbrinuli su ga u Zološkom vrtu na Paliću i tamo je 2 nedelje su se veterinari borili da je spasu i na kraju nisu uspeli, uginule, otkazali su i bubrezi, ko zna u kakvom je stanju bila. Slomljene noge imala, ni mogu da vari hranu. Odjednom otvorilo temu gomile ljudi, mislim gomile ljudi, nekog broja ljudi ovde kod nas koji su tipa Tiger King. Ja nisam znao da to postoji kod nas. Pa to samo je, ono, znaš, pitanje u koje je to meri naraslo. Izgleda da je sad toliko naraslo da je već problem. Jer imaš ti uvek tako neke te koji švercuju te egzotične životinje, ali ovo je sad izgleda postao baš biznis na nivou Tiger Kinga. Pa postoje kao neki trend u kojem ti sad imaš egzotičnu životinju i slikaš se sa njom i kao... To mi najgore, izvi, ovi što koriste tu životinju za svoju promociju, ne znam, na Instagramu i onda je kao ostave i izbace, znaš, na milost i nemilost, ne znam. Ja koliko sam razumela, ova ženkica je nešto držana zatočena u nekoj šupi, ona nije... Ko zna gde je bila. Nisu joj nikad dali neku normalnu hranu da jede i tako dalje, mislim, ne znam. Pa mora baš da bude loš tretman da dođe do ovoga. Koliko sam shvatio, mislim, ne razumim se preterano, ali sve te egzotične životinje zahtevaju neki malo... poseban režim. Više, pa da, poseban režim nije baš kao ono da gajiš psa ili mačku. Znači, ne možeš da kupiš u radnji za kućne ljubimce sve što ti je potrebno, nego moraš da skupo je. I moraš baš da paziš i osjetljivi su i tako dalje. A i kad porastu, provalit će svi da imaš, znaš, šta da radiš. Ne znam šta radiš kad porastu. Da. Nadaš se da neće da mu proradi onaj instinkt. Valjda neće da me pojede. Ima neka teorija, pročitao sam da je onaj panter, navodno, koji se našao u Apatinu, jer kao odakle on da je isto navodno gajen i nekoga je samo pustio gdje već narastao. Zanimljivo je da se to već drugi put dešava u Vojvodini. Panter se snašao, znači. Pa, nadam se da jeste, nema ga odavno. Da, ali kad smo pomenuli, izvini, ovaj pravosudni sistem, osuđen je ovaj youtuber ili je... Šta se desilo sa njim? Da li je priveden, ja mislim. Ili je priveden, kod koga je nađen isto jedan... Mislim da mu je pisana krivična prijava, je li tako nešto? Aha, kod njega je nađen isto neki lavić, je li? Da, to je ovaj klinac Janko, koji više nije klinac, on je krenuo kod klinac. Da, jeste, bio je stariji od nas. Sad je već, da. A da, ali mene iskočila je još neka riba... koja se slika sa nekim lavićem i to kao neke stare slike iz Subotice. E, a za nju je priča navodno da je ovaj lavić potekao od nje, u stvari. Tako je. Da je bio kod nje. Ali to nije provereno. Ja sam dodatno videla isto neku informaciju da postoji lik koji je otvoreno kao se slika sa životinjama i nudi kao da se kupi to. I sad odjednom, znači, treba da se desi opet tragedija, da bismo mi kao društvo spoznali da sad imaš neku plejadu ljudi na društvenim mrežama koji uredno to prodaju i da niko od nadležnih ne bude uzom šta radi. Ali to je
Da, mislim, to je čudno sa tim, naročito na Instagramu. Ti svako malo imaš da vidiš te neke bizarne stvari koje ne bi trebalo se prodaju po Instagramu. Da. Između ostalog sam vidio kao... Patike. Ne patike, ali to je već ono... Maskice za telefone. Da, ovaj, vidio sam ono, u jednom trenutku mi se reklamiraju neki steroidi koji su bukvalno nelegalne stvari, neke od tih koji su tu izlazile. Mislim, ne, ono, ne bi trebalo... što bi rekao. Da, ne bi trebalo se prodaje na ovaj Instagramu. Posle toga u jednom trenutku vidiš da neko valja neke infuzije. Uh-huh. Ono za kao boostovanje organizma i to ti se u fazonu. Dolaze ti na gajbu. Dođu ti na posao, znači ti radiš i dalje si s laptopom, vidio sam reklamu. Kucaš ti radiš, jednom rukom. Da, prikačen si na lekić. To ih sad nismo zvališ, kako smo svi nekako krakali. Pa mogli smo, na, mogli smo, da. Nama bi trebalo. Istestiramo, uživo. Bukvalno nam treba sad. Viđao sam to, evo sad te egzotične životinje, znači očigledno tu je baš onako divlje zapad što se tiče ono stvari koje možda prodaš dok te ne provali neko ili te ne prijavi neku inspekciju, pa kao onda neko možda reaguje. Izgleda da su svi nekako usmereni na tom internetu samo na to šta se priča protiv ove vlasti. I da nekako se tu vrlo dobro, čini mi se, zna ko šta priča, ko šta kada okačio i tako dalje. A ako uđeš u bilo koju drugu zonu, znači nelegalni lepovi, steroidi, šajevi, ne znam, životinje, sad you name it, to kao postoji i to kao nema frke i onda kao kad se nastane neko sranje, onda kao ujebote, kao vidiš... Kako se ovo desilo, da? Nisam znao da je ovo ilegalno. Da, a ti imaš kao uredno snimke ljudi koji tu sad već godinama to rade. Kako nije, je? Ali imam majicu Aleksandar Vučić. E pa moguće. Ne, to malo pokazuje sve meni sad i kako smo mi kao društvo propali za ovih 30 godina. 90-ih se znalo, brate, ko može da ima tigra Arkan samo? Da, samo. Znači, i Ceca. Sad, Janko. Ceci je on iznajmio tigra samo na spod. Janko ima laviće, ali me zajebaoš. Da, da, ne može to tako, brate. Ne, neki nivo bahatosti mora da se zna ko... Ne, mora da se zna ko može da bude bahat, ako ne, ne može sad neki youtuberi tu da... Zamisli Arkan oduzmu tigrića da ubio bi ih, znači strelja bi sudije, policajci. YouTube je kriv, znaš, zato što on daje pare ovim klincima, uopšte ne gleda kome daje pare. Jeste, i oni ono, imaju dosta pare i misle sada mogu da rade što će. Nije zdravo kad se ti obogatiš tako mlad. Da. A tako brzo. Jeste. I onda ne znaš bukvalno... Ne znaš šta ćeš. Da, previše, opet se vraćam taj trend snimanja. Sad je hejt prema nekim dvema devojkama, vidio sam od jutra. Jeste, da. Ne radi se o divljoj životinji, nego o običnom psu. Da. Neke bliznakinje, fitness tako, bliznakinje su. Priput ću za njih, ali kao imali su nekog psa, Bog zna kako su ga udomile. Pa dobro, uradile su jako idiotsku stvar. I da, i sad su javno okačile story da vode tog psa kod nekog Nikole koji ima azil, kao bit ćemo super, moramo to jer mi putujemo previše, pa čekaj, što ste uopšte uzimali psa, ali hejt je sad neverovatno prema njima, čak pa, i ja kad čitam i jako mislim da to loše su radile, opet mnogo se tu ljudi javilo koje stvarno ima pse i tu odreagovali su i kao potpuno je, znaš, takav odnos je stvarno neverovatan, ono, da ti sad uzmeš od nekog psa i kao, uf, pa meni se ovo baš i ne sviđa, skontaš posle dva ili mesec, koliko meseci, da. Kao, uf, pa nisam moram ja ovo hrani, ovako zamišljao. Da vodim, ne, ali bukvalno ti imaš ljude koji rade takve stvari zbog kontenta, da bi pravili sadržaj za društvene mreže. Evo ovaj uzeo laviće, razumeš, oni su uzeli psa kao tu malo da verovatno steknu neke simpatije i da privuku neke nove ljude ili šta god. I kao je sad mi ono šaljemo psa u azil. Brate, i to su rekli nešto u fazonu kao, bit će on tamo gde pripada, izvini, ne pripada pas u azilu, znači da nema takvih kao što ste vi, ne bi bilo azila. Mm. Tako da, znaš, ja nije sve... to je živo biće, nije to igračka, znaš, uzmi i kupi ono novu fitness opremu, pa reklamira i pričaj o tome i to, a pas nije sadržaj, mislim. Ne, vidim sve više da kao kače ljudi na ovim grupama za udomljavanje da kupuju rasne pse, ali prosto to deca izgustiraju i onda bace. Skupo, pa skupo. Sećate se da je bio onaj oglas, isto su ljudi odreagovali, da. Baš su poludili kad je čovjek na oglasima okačio da prodaje psa zato što su ga, ne znam, deca izgustirala i ne znam šta. A da ne pričam da i do tada drže te životinje u užasnim uslovima, a na sve to dodatno kada vidim na ovim udomiteljskim grupama, kako se ljudi primaju na to da udome te rasne kučiće kao sad, i onda ne pitaju ni ništa, oni su u fazonu, ljudi, vi morate da prođete neku kao nešto da bismo mogli da vam damo živo biće, sad to što si ti ono juriš da dobiješ za džabe kuće rasne, to je tvoj problem, ali kao ne može. Ali ne znam koliko više
Neću. Ja dam to je Nikola, vratno sve kod njega završen, ti psi. Da, nemojte više. Ljubi. Nikola fazonu, ja ne znam više šta da radim. Ja bih stvarno voljela da se uvede neki ono sistem u kojem ti plaćaš neku novčanu kaznu ukoliko do toga dođe. Ako je čipovanje... Plaćaš direktno azilu. Da? Da. Da, može i tako. Da, apsolutno. Da, da. Ako vraćaš u azil, može, ali platiš. Ali meni je dobro za... Ne, moraš da poprosi da se lupi. Definitivno za takve neodgovorne vlasnike treba da se uvede ono neka regulativa da postoji, da se prosto to, ako ništa drugo, smanji, ne da se, one neće moći da se iskoreni, verovatno. A posebno bih voljela da se obrati pažnja na ove koji štancuju rasne kučiće. O, da, to je tako. U kakvim uslovima da. Oni drže ženke koje rađaju ali, te bebe. Znači, to bih tek voljela da... To je pakao na nivou ovog Tiger Kinga i tih egzotičnih životinja, pa verovatno još gore, zato što je ovo legalno. Verovatno, ne znam u stvari, ali je uobičajeno, znaš, i to. I polulegalno. Ti štanceri, to je neverovatno, znači u kakvim uslovima često ti te ženke žive i kako ih tretiraju. I ovaj, znaš, pitanje je i kakvog su zdravlja ti psi koji ovaj... Ma samo pomisli na kao neko žensko biće koje je sada u kavezu i koje trpaju hormonima i koje ono pare čim završe odme pare da bi mogla dalje. Ono je samo da, mašina za rađanje ono... malih ovoj mladunac. I da, ovo je jedan zabavni podcast u kojem pričamo na duhoviti način o nekim zajebanim temama. Ajmo na neku lakšu temu, Palestina i Izrael. Ne, ajmo da pričamo... Na čijoj ste strani, ja? Ajmo da pričamo o desnici u Moskvi, to je zabavno. E da, pomenuli smo ih malo, okej. Okay. Dobro, ovo je baš Moskvi, sad prelaz. Desnica da, ne, u Moskvi... Ajde objasni. U Moskvi, u Moskvi ne znači ništa. Znači, ili u hotelu Moskva. E, u hotelu Moskva, šnit, što ima da se kupi. Desnica se okupila naša, dobro. Politička opozicija desnica. Ko je sve to? Znači... Ne, cela desnica. Ok, znači... jel Boško Obradović tu? Da, Boško tu, ček. Milica Zavetnica, ček. Miša Vacić? Ne, njega niko ne... ne zovu ga. Ok, pitam samo, pitam samo. Ne. To ću, odgovor za Mišu Vacića će uvek biti ne. Ok, a ona iz, što je izašla iz pritvora pa je rekao da će da organizuje svoj neki pokret... iz obreza, kako zove? Mladen Obradović. Da. Bio u pritvoru? Mislim da nije. On je bio u zatvoru. Što je bio u zatvoru? Pa nešto je. Što je uradio? Jel on bio? Ma ne, ti ne pratiš desnicu uopšte. Znači, Ković je bio. Dobro. Ković. To je ovaj profesor. Ković sada je i on, mislim, on je od uvek bio desnica, ali sad je neka zvanična desnica. Šta je on? On sad ima pokret koji se zove Ković. Ković pokret. Ković desno. Ković udesno. Bolje da je nazvu Pogini da. Pokret. Pa više bi ljudi znali za njega. Pokret pogini. Jel mu daješ ovo besplatno ako se bude? Može, nego može. Mene zanima u hotelu Moskvi, to je kao simbolika. Šta da nemamo hotel Moskva u Beogradu? Ali čekaj. Jel bi išli u ruski car? Možda pa nemamo ruskog cara. Nema ni to. Nema grafa. Ne, ali pazi, ne zove se tako, ali ima i dalje piše na njemu ruski car. Ima i dalje car. Ona ulica neki kneza nekog što prošeta. Znaš šta, ako ništa drugo, imaš kod skupštine ovaj, onaj, kako se zove, spomenik. Da se okupe tu. Da, mogu tu da se okupe, jer ono isto je kao rusko. Uglavnom, da, velika je simbolika. Stare skupštine, gde je kralj, da li neki... Sačekat ćemo par minuta samo da utvrdimo gde je spomenik Nikolaj i kome. Nikolaj drugi, tamo preko puka, predsedništva. Tako je. Toma Nikolić otvara. Možemo sad. Može. Obožavam temu od desnice. Dobro, a i reci mi, je li bilo osim te Moskve još neke simbolike tu? Da. Ja volim simboliku. Sve je u simbolici, znači u hotelu Moskva su se našli u koliko sati? 12 sati 44 minuta. Ma idemo bre. Tako reći u 16 do 1. To je drugi naziv za... Vidimo se u 16 do 1. Drugi naziv za rezoluciju. Rezolucija 16 do 1. 16 do 1. Našli su se da bi se oformili. Znači oni su sad oformili taj patriotski blok. Ne znam kako se zovu zvanično. Desni blok. Čekaj, desni blok. Mislim da zakasni. Da je u 12.45 krenulo, to je neka rezolucija o Palestini. Lupila sam, ali zvuči logično. Da. Lupila sam, ali zvuči logično. Dobro. Prihvatamo. Hvala. Prihvatamo, znači usvaja se. Ako se i ne zovu tako, glupo je što se ne zovu tako. Ili desni front. Ne može. Može front sad za vreme rata. A može i lokalni front, a? A lokalni može, zašto si na lokalu. I može i zeleno-levi. Može i zeleno-levi, zašto vidiš, si... Vidiš da je to moda, sigurno su front. Front? Dobro. A ma ne mogu da kopiraju, izvini Viktore, ali morala sam to da kažem, nastavi dalje. Izvini, ako ste front, nemojte... Znači, ja sam rekla Desni blok. Desni blok, imate blok i ćao. Ali blok je engleska reč, ne može Boško da koristi engleske reči.
Svi su imali jako emotivne, kažem svi, njih troje, mislim, jako emotivne, jako onako, patriotske i jako stare govore. Znači, epske. Epske. Znači, vidiš da pršti iz toga neka starina, neka patina. Oni su stvari voljeli da recituju kad su bili mali, ono, za Svetog Savu. Ja sam prilično siguran da su oni neki pobednici oratorstva. Udara tako pozno u dubini da. Noćnog mira. Ković ima nekoliko dokumentarnih ovih emisija na RTS-u, jako lepo vodi on to. Znaš, on je istoričar i on mora da ima, svi istoričari moraju da imaju taj epski. Malo da... Kako li izgleda seks ovi sa njima kad im kaže neko priča mi prljavo? Zašto moraš odmah? Sutra ću na Kosovu te ubiti od nekada. Ja nemam snage, molim vas, nemojte da mi... Znači, okej, epski je bilo. Počinju lekovi polako da deluju. Da popuštaju. Da popuštaju. Jedino što dosta je simbolike, jako je sve napeto u smislu kao epski, idemo sad svi, i još su krenuli. Ne da. Nudi se kako. Aha. Samo se kaže šta treba uraditi. Bitno. Ma jo, to je nebitno. Sećaš se kad je Matija Bečković sa još njih nekako... Lepo ja kažem, znači to su ti salonski desničari. Da, uvijek kažu treba Kosovo da se vrati u granice Srbije, dobro, i kako pa... žurimo, idemo, gledam... Imam nešto zakazan. Da, kod frizera. Ne, a to, eto, lepo sam je rekao, to su ti desničari salonski, da piju, dođu, da. Malo se ruckaju nešto... I vidio sam piju neko vino, popiju, kice, popiju malo teoretišu nešto... Onda dođu pa malo huškaju, pojedu Moskva shit. Nemoj tako, brate, to je dobar kolač. Izvinjavam se Moskvi. I tako, mislim, kako, nema akcije. A kako onda neko, znaš, od glasača, kako neko kaže ovo je strava? Znači, ne znam. Kao svaki glasač bi trebalo, svaki čovjek bi trebalo, kad sluša nekoga da, koji nudi, trebalo da nudi neko rešenje, kako? Trebalo bi saslušati i taj deo, kako? I sad ovi dođu i kažu, trebalo bi ovo. Kako? Nema kako. I sad i dalje neko će da glasa za njih. Ali zašto? Verovatno kad neki glasač ne dobije odgovor na kako još za neke mnogo bitnije i veće teme od nekog, na nekim mnogo bitnijim pozicijama, onda kad se to sad spusti i prođe malo, onda mogu i ovi da dođu u Kenju što oći, niko dobro, neće, a pita sad, kako. Mislim, to je... da, kako. Jer ako ne pitaš Vučića, spasi, ne damo Kosovo, spasit ćemo Kosovo. Kako? Nema odgovora. Kako onda sad mi dočekujemo od desnice u 16 do 1 da zna da kažem? A dobro, ali znaš šta, generalno mi kao narod malo imamo to, znaš, ajde mi da krenemo pa ćemo da vidimo kako će da ide. Od ponedeljka jedan dan. Jo, jeste, imamo i to, pravo znaš, se, to je taj deo. Tak, ajde mi da krenemo pa vidjet ćemo usput kako ćemo. Pa tako je i Radojičić. Neke od najboljih stvari su se tako desile. Ali i najgorih. I najgorih, da, to je tačno isto. Tako da, da, definitivno onda im treba tu malo taj akcioni deo tog loženja njihovog epskog. Treba da bude, znaš, kao... Ništa, znaš šta, ovo je mlada je koalicija, aj sačekat ćemo. Misliš da im damo šansu? Pa da, bit će tu, mislim, ima vremena za istoriju. To je, polako idemo. Nije se istorija juče desila. Moraju da nabave lava. Nemam pojma šta pričam. Što? Ili tigre. Moraju da nabave neku egzotičnu životinju. Zašto? Pa to je sad... Nemoj da im daješ ideje. Kao Arkan. Mada šta ti pada na pamet? Mi se potpuno raspadamo. Znači, ovaj piše da priča ni istorija od juče. Ti pričaš da nabade da dolazimo u životinju. Šta bi Boško, na primjer, Grafa ispade da... najnormalniji danas ovde. Ja moram da budem... moram da budem fin da me ponovo ne canceluju. Dobro, da pređemo na neke malo laganije teme. Primetila sam u posljednje vreme da radi malo jača PR služba. Malo jači gas. Malo jači gas, Miki. Znači, da se malo tu i pojavi, u Americi je bila sa... PR služba Tamare Vučić. Jeste, jeste, rekla sam Tamare Vučić, možda niste čule. Jeste, i bila je, ja mislim, i na naslovnoj strani Hello magazina. Ali znaš zašto? Ja mislim da je u jednom intervju ili tako nešto, neko ju je nešto pitao i ona je rekla da li voli skupe cipele ili tako nešto, nešto se izlanula. Jeste. Nešto što ne treba da se kaže u trenutku kada se jede parizer. Kada prodaš ljudima parizer, da. Da ima dosta. I onda posle toga kreće PR služba da radi punom parom u fazonu... Onda nema cipile u sandalama. Da. Ma nije, da, vidite, da. Njen ručak, doručak, košta. Gledala sam... To je sad, evo, to su ti članci. Evo, znači, dva članka, radi se o dva članka.
Jeste, ja čitam na... O tome šta doručkuje Tamara Vučić. Da, ali se ne samo to. Pa dobro, znaš šta, recite ovi šta su bile vesti. Hvala što ste mi dozvali. Da. Znači, ja sam pronašla na Blic ženi šta Tamara doručkuje, a to je izvučeno iz njenog Instagrama. Znaš, oni sada prate i to su klasično ona objave kao evo da vidimo kako se ona ponaša na društvenim mrežama ovih dana. Dakle, ona jede jeftino, pokazala se bez šminke, znači ona je jedna prirodna, bez, skromna bez žena. Cipela. Bez cipela, jeste. Gola i bosa. E, ne može gola, predsjednik može. Pa, ne, bukvalno gola. Ali, naslov u Hello magazinu pre tri dana, doručak Tamare Vučić ne košta mnogo. Dobro, koliko košta? E, daj da vidimo, imaju dva naslova. Analiza doručka. Jeste. Se razlikuju. Analiza cene. Doručka jeste, Blic žena kaže ne košta više od 300 dinara, a Hello magazin kaže ne košta više od 400 dinara. Možda su radili dan kasnije kad je bila inflacija. Inflacija je porasla. Na Informeru će biti 200 dinara, 100%. Da, jer nešto što danas jede, što ti je za vikend šta već ono... Šta Vučić šta jede? A kako oni znaju koliko košta. Nije ona tu okačila koliko košta njen doručak, nego je samo okačila nešto muslije, sam spojlovao sad. Ne, molim, tako mogu samo da kažem. Znači, ovako, ovsene... Bolesna sam, izvinite, imam temperaturu, verovatno. Znači, doručak je ovako. Prvo, ovsene pahuljice se preliju vrućom vodom. Nakon toga doda se iseckano sveže, imamo pomalo egzotično voće, jer su tu dinje, jagode, borovnice i maline. I nakon toga se popije jedna crna kafa. Čekaj, to sad, kako se zove, sadašnji tekst iz ovih dana? Da. Pa, brate, nije jeftino ovih dana da kupiš to voće. Možda uzme samo... Šta, kupila jednu malinu? Jednu malinu, da. Samo da ti kažem, drugarice, ovde nema jedna malina. Bog me nagruvala ga dobro. Da. I ovo nije kao ono iz kesice. A pazi, i te pahuljice ti možeš da kupiš organske koje koštaju Bog oca. Jeste, ali realno da ne grešim dušu, pošto ja često jedem ovseni jogurt, to stvarno kupiš pod 100 grama i traje ti, tako da to možda bude još. A šta dodaš u to? Delo mi da je isekla jagodu na više delova, možda jednu jagodicu, je li tako? Da, jeste. Pa ne, onda smo upravo, onda ode na pijacu i kaže dajte mi jednu jagodu. A dobro, ali ove druge voćke... Nije blam, svaka čast. Meni bi malo bio blam ipak. Ma koliko... Da kačiš doručak? Ne, to nego da kupim jednu jagodu, jednu trešnju, jednu, znaš... Znaš šta, neko... ali to ti neki put seljaci daju da probaš. A da. I ti ono... Tako, mogu da probam. Staviš može. Usta... I kao, ham, a u stvari ubaciš u kesu. I zadržiš ustima. Usta u kesu. Da, zadržiš ustima. Ne sviđa mi se, hvala, doviđenja. I odeš i seckaš. Tako je i ona sa Borisom Bekjerom. Evo ga, story kaže neko što više od 300 dinara. Znači, vidiš kako nekako pokrivaju ovaj, kako možda imaju tu statistiku. Ja, grafu, znam šta si rekao, gadan si. Pa nije, ali gadan sam prepričali da izbaciš iz usta i odneseš. Ja, šta ste rekli sada, jel opet treba da sećamo? Da, i seći ćemo. Čitaj dalje. Oj, ovo minuta od ora. Nećemo da sećamo, nek vide svi koliko je gadan. Ajde, čitaj. Nisam ja, to je ona uradila. Ali evo. Da ma neke konobarice. Nastavljaj i dalje, nemoj. Ja, osetio sam se još taj. A evo, sad je ovako, svi sada pišu o tome, znači šta jede Tamara Vučić. Međutim, republika.rs odlazi korak dalje i kaže predsednik Vučić je pokazao kako se za male pare može doručkovati, a evo čime se hrani prva dama. Jednostavno i zdravo, a košta manje od 300 dinara. I sada ispada kao da je Vučić njoj pokazao kako se može da se doručkuje za male pare, ali nije, njoj su nutricionisti otkrili, to sam pročitala. A čekaj, mislim, malo mi je sad to... Uvredljivo. Nije mi uvredljivo, malo mi se sad ne uklapa sve ovo u ceo kontekst, kao, ajde jedite za male pare 300 dinđi, 400 dinara doručak. Dobro. A pre toga ti prodaju parizer pola kila za 260 dinara. Tako je. Mislim, taj parizer ima da jedeš ono za 260 dinara danima, cela porodica. Ali nutritivna vrednost tog parizera je jako, jako loša. Možda za ručak jedan parizer. Znam, ali onda Tamara, ako hoće da radi ovakav PR, treba da jede parizer i da kaže Tamarin doručak vredi 25 dinara. Zašta? Ne, o tome se radi, zato što ona, priča se kao da ona poštuje savete svojih nutricionista i zbog zdravstvene i estetske komponente. I jede ovseni to za manje od 300 dinara. I pritom ti komuniciraš kao da si
kao sav običan svet, a imaš svoju nutricionistu. A to košta, to ću kažem, su uračunali cenu nutricionista. Nema veze čak i to, ali kao, s jedne strane, muž ti kaže, jedi parizer i pola kile leba i majoneščinu, a ovamo ovstane pahuljice i voćance. Pa oni žive bre u garsonjeri. Kažem ti, to nije jeftin doručak u stvari. To je dosta skup doručak. Jako si ženom budem napela, parizir, ja ću nešvestiti. Parizir je još skuplji, jer parizir plaćaš danima života svog. Tako živiš je. Kraće. A čekaj je, da vidim, evo ovako. Ne, ja bih voljela da se oglase nutricionisti iz Srbije, da kažem. Za parizer? Za parizer, pa majke mi. Pa ćute sad svi, evo, ne smiju znači, ništa da kažem. Šta njoj rekao nutricionisti za parizer? Jeftin pa da... doručak prve dame bi četvoročlanu porodicu da svako jutro jedu samo to, koštalo 36.000 dinara. Mesečnom nivou. Mesečno, da. Tri, koliko si račun? 36.000 dinara, četiri člana porodice da jede ovaj doručak po 300 dinara plus, svaki dan. Znači, što je tvoja teorija da ovo nije jeftin doručak? Nije uopšte. Pa dobro, čekaj, evo da budi 200, ajde, puta 4, to je 800 puta 30 dana, ajde. Praktično ne isplatiti se da imaš mnogo deca. Između 200 i 300 evra bi te koštao ovaj skromni doručak. Jebote. A evo, ja sam računala košta 200 dinara. Oni su mala porodica. A pazi sad parizer, druže, pazi sad ovo. Da jede cela porodica parizer u vrednosti od 25 dinara. Ali čekaj, i hleb i majonez. Ajde da kažemo 25. Ne možeš samo parizer. Ajde kažemo 40. Mi smo životinje. Okay. Ajde kažemo 40. To je znači 4.800 dinara mesečno. Nije loša ušteda. Brate, ušteda je koliko to? 30.000 dinara. I plus kraće živiš. Da. Treba ti manje parizera. Da, da, da. A si računao za četvoročlanu ili? Da. Pa ne, ali njih ima troje. Poradice. Ne, ali ja idem na ono, kao ako... neku najguru varijantu. E, ali vidite sada, nakon što nas obaveštavaju šta jede Tamara Vučić i koliko to košta, javlja se i Stašica iz redova Srpske napredne stranke, da kaže... Staša SNS, to je Staša po SNS. Kaže... kaže čovek, nikad lepšu i meku koru hleba nismo jeli u Srbiji i to je sve što je neophodno da znate o politici koju SNS vodi, a koju je utabao, naravno, predsjednik Srbije, Aleksandar Vučić. Nema alternative našoj stanci, i ponosna sam što nas spaja... Nije napisala stranci, nego stanci. Pa to je dobar, ovaj, kako se zove, freudovski... Lapsus. Znači, nema alternative našoj stanci i ponosna sam što nas spaja jedinstvo ka radu i napretku. A čekaj... spaja nas jedinstvo ka radu i napretku. Čekaj, ko je taj čovjek pod jedan? Neki ko je stranac? Čovjek? Kao da neki stranac došao u Beograd. To morate da mi objasnite. Ko je jeo... I rekao, ja supremi hleb, jedem ga... Objasnite mi ko je jeo najukusniju koru hleba. Neki čovjek je rekao neki to čovjek. I ona je čula u prolazu. Aha. To je ono anegdota, kao Vučić kada... Da, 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 da. Jeste, ja na primjer kad otputujem, ja tako idem u ulicu, mi hvalim te kore hleba koje sam pojela. E, koliko mi je lep ovaj srpski leba u vreme Vučića. Review na Google, srpski leb 4,8, zvezdica. To je metafora, zato što se nekad jeo hleb sa 7 kora. Mm-hmm. I sedam gora. Sedam gora i sedam mora. A mislim sad da, samo ima jednu koru. Sad ima jednu koru i mekano je, i dalje je to mučenje, da se razumemo. Da. Znači, i dalje to teško se živi, ali nikad manje teško se nije živjelo. Kapirate? To je ta metafora. Mm-hmm. To je sve što treba da znate, kaže Staša. Aha, malo si mi izvozao, ali sam se zaustavila. Ok, znači taj manje... hleb i ovaj parizer, to je full. Ja sam malo pre jedva ispratio ovu priču o egzotičnim životinjama posle fitness bliznakinja. Aha, okej, okay. Da... pa mi vraćaš. Da. Ja sam shvatio da bukvalno tu misli da je neko, tako u mojoj glavi, pošto sam malo bukvalista, kao da je neko došao i sad kao kad smo bili klinci, znate, uvijek smo jeli tu sredinu hleba, a treba ti vreme da pređeš na koricu, kao, ne znam, bebe što prelaze sa mleka na tvrdu hranu, znaš, tako isto kad si dete, onda sa onog mekanog treba ti vreme da pređeš na koricu, da jedeš koricu, kao recimo i za pihtijer, sve kasnije. I tako sam shvatio da otprilike, da taj neki pohvalio, baš konkretno hleb Savo, tako, pominje hleb Savo, tako. Pa ja mislim da... pa ne, taj čovjek nekad tu... Nekad kažemo hleb, kad oni kažu hleb, misle Sava. Da, i mislim, taj čovjek je izmišljen, da se ne lažimo. Tako da taj hleb može da bude šta god ti hoćeš. Ja jel to moguće? To je možda isti ovaj čovjek sa kojim Vučić povremeno komunicira, pa ima neke dogodovštine s njim. Koji hleb vi kupujete? A najviše ljudi kupuju Savu upravo, da. Ja kupujem Rustik.
Ruski? Nije ruski. Nemoj da nije ruski. Ja neki kao cijelog zrna. I norveški hleb kupujem u Maxi. Ovo je tvoje. Norveški, taj je dobar. Taj je ali on ima produženo delovanje, odnosno delovanje, produženo kao svježinu, ne znam koliko je to zdravo baš, traje po 7 ja dana. Ja kupim oni tost jedan i onda traje dok ne zaboravim. Jel tostiraš ili jedeš ovako mekak? Tostiram, zato da. I kupujem tost. Da, da, da. Da. Ja, ti Šane? Pa ja obično ne jedem hleb. Zato što, zato što sam builder. Ti nisi taj čovjek iz Stašinog tvita. Mene nije sigurno čula da ovo govori. Mislim, ja da ruku na srce, ja ove domaće jela kao, ne znam, sarme, punjene paprike, pasulj i tako to, znaš. Močaš. Lepo je da se moča sa savom, da kažem, posebno sa koricom. Ali isto tako mislim da ako pojedeš mnogo tog leba, nije baš zdravo za tebe. Mm. Eto, pa zato. Ali nije ni nezdravo, da se ne lažem. Pa dobro, mislim, da, kad je hleb lep. Da, ja jedino po tim slavljima neki... Mislim, dobro slavlje. Ali jedino kad je svež, bukvalno sutradan već, ono nije isti, ista priča. Ovaj taj, mislim, ti tost hlebovi, to, mislim, meni je on okej, okay, kapiram da je nagruvan, verovatno, nekom hemijom, ali dobar je zato što nekako ne propadne ti odmah drugi dan. Kao nekako, da. Čini mi se da kad kupiš taj hleb, ekonomičnije si, uštediš više nego da kupuješ pa da. Običan hleb svaki dan i bacaš verovatno ali pola ja ne, toga. Evo što je što, na primjer, ja živim sama, ja fizički ne mogu da pojedem da, ni pola je. Kila leba tako za dan. Je. A kao ovo za 150 dinara kupim onu celu kesu i traje mi 2-3 nedelje, na primjer. Ali taj Sava je sve manji i manji. Ranije je bio, ne znam, 600 grama, šrinkflacija. Sad je 500, da, sve je manji. Šta kažeš, Viktore? E... Pa, htio sam da kažem, ne morate da brinete za zdravlje, jer što te ne obije, to te ojača. Kao za sankcije, da. 90-ih mene što je očelo. Dobro. Da. I vidi sad na što ličiš. Evo. Imaćemo to u vidu. Da. I evo, došli smo do kraja ovog kolegijuma i dalje smo... Tu imamo to ćemo sledeće ne, to će, dobro, da, dobro. Imamo jednu zapaljivu temu za relaks. Jeste, a to je protest vozača trotineta i naravno imamo i Patreon za sve ljude koji nas vole i podržavaju, a tema će biti, zamislite, bio je 5. oktobar. Da, i pričamo o tome koliko ljudi se seća šta je to 5. oktobar. To je zanimljivo za meni Patreon. Je već izbledilo onako prilično. Da, da. Ništa ljudi, ćao, podržite nas na svim ovim mrežama koje podržavaju. I subscribeujte se. Subscribeujte se na svim mrežama i ne znam, eto, to je to. To je to. Ćao. Ćao.